Početak deobe oplođene jajne ćelije je nastavak postupka. Sutradan gledamo da li je došlo do oplodnje. Znači, oplodnja se vidi tako što se pojave dva pronukleusa. Jedan je od buduće mame, jedan je od budućeg tate i ta dva pronukleusa su znak da je došlo do oplođenja. Taj dan kada se radi oplodnja je takozvani nulti dan. Sledeći dan ili ti prvi dan je dan kada gledamo oplodnju posle određenog broja sati, znači nekih 12 do 18 sati, zavisnosti od toga da li je klasičan IVF ili ICSI. I gleda se naravno na ovom velikom uvećanju kakvi su pronukleari. Da li je normalan broj pronukleara u oplođenoj jajnoj ćeliji. Treba da ih bude samo 2, po jedan od svakog partnera. U slučaju da se tu vidi i treći, znači da znamo da hromozomski ćelija nije bila u redu jer ipak ubacujemo jedan jedini spermatozoid i takva ćelija koja nije normalno oplođena se izbacuje iz dalje kultivacije. Vrlo je bitno gledati taj dan, vrlo je bitno gledati tu fertilizaciju pažljivo, jer jednom kada dođe do deobe embriona nemamo načina da znamo koji je embrion bio triploid, takozvani s ekstra pronuklearom, a koji je embrion bio normalno oplođen. Nakon toga sledi faza kultivacije. Znači, ta oplođena jajna ćelija zigot kreće da se deli. Znači, to je ono što mi zovemo embrion. Embrion ide od dvoćelijskog, četvoro, šesto, osmo, nadalje. Blastocista, kao najbolji stadijum embriona, ima 64 blastomere. Tako i u prirodi. Znači, u jajevodu se dešava oplodnja 2, 4, 6, 8 do 64 blastomere i onda embrion šeta od jajevoda u matericu i 5. dan se dešava nidacija, odnosno usađivanje. To i mi imitiramo. Mi to sve u laboratoriji radimo do tog momenta 3. ili 5. kada ćemo mi vratiti taj embrion i čekati naš rezultat. Dan 2 jeste prvi dan kad vidimo embrione i to se nekad pacijenti zbune, pa ja njima kažem danas je to zigot, prvi dan još uvek nemamo embrion, pa se mi čujemo na drugom danu da im kažem kakvi su embrioni, kakvog su kvaliteta. Želimo da vidimo 2 do 4 ćelijski, znači da to bude embrion koji ima u sebi 2 ćelijice do 4 ili te male loptice koje pacijenti vide, ako im je tako lakše zamisliti. I treći dan jeste dan kada očekujemo 6 do 8 ćelijski embrion. Opet ću se vratiti na to da bude prelepo osmoćelijski embrion koji ne da trudnoću, a imali smo da vratimo 4 ćelijski na 3. danu koji su rezultirali u zdravim blizancima koji, evo konkretno kod jedne pacijentkinje, samo što nisu stigli na ovaj svet. Tako da nema pravila. Mi moramo dati našu ocenu, takozvanu embriološku ocenu kvaliteta embriona, ali to nije uvek pokazatelj onoga što će se desiti. Što je embrion kvalitetniji, tim je šansa za implantacijom svakako veća, ali nije uvek pravilo. Pravilo je da nema uvek pravila u ovoj priči, kao i u generalno, mislim, u medicini. Ono što sledi je naročito važno za parove. To deluje ovako lagano i fino, a ima puno detalja. Ključne su medijumi, laboratorija, kvalitetan materijal s kojima se radi. I na kraju, kada taj embrion treba da se vraća, mi jako volimo da sednemo sa parom, da im pokažemo njihove embrione, oni vole svoje slike, oni to sve dobiju. I onda oni s nama porazgovaraju koji od tih embriona ćemo mi da vratimo. Mi u konsultaciji sa ginekologom odlučujemo o tome kada ćemo raditi transfer. I opet se vraćam na to da je vrlo bitno i gledati istoriju pacijentkinje. Imam pacijentkinju koja nije ostala trudna iz blastociste u našoj ustanovi, pa sam predložila da u drugom postupku uradimo 3. dan transfer. Ona je ostala trudna. Nekada se desi da endometrijum se ne usaglasi, odnosno rast endometrijuma premaši ono što treba da bude za taj 5. dan i to je isto nešto što mi sa ginekolozima raspravimo. Oni naravno na ultrazvuku uvek provere endometrijum da vide da li je on adekvatan, da li treba da bude kakav treba da bude za taj dan za transfer. Međutim, nekada se desi da na tom molekularnom nivou se stvari ne odigraju kako treba. Ako imamo 1 do 3 embriona, jer zakonski u Srbiji žena može da transferira do 3 embriona u matericu, odlučimo da li ćemo raditi 3. dan transfer. Ja svakako sam za 3. dan ukoliko imamo. Ja uvek kažem 3 vodeće embriona. Pod tim mislim 3 embriona za koja mislim da su veoma kvalitetna za 3. dan. Ja predložim da se to vrati 3. dan transfer. Ukoliko ih ima više brojčano, uvek je bolje pustiti na 5. dan.
svaki embrion koji ima genetski potencijal će u dobrim uslovima, kao što su naši, stići na blastocistu. I onda se uvek našalim i kažem, pustimo da se sami jave koji su najboljeg potencijala za transfer. I tu obično dobijemo od 3 kvalitetna embriona, statistički se očekuje da jedan stigne do tog 5. 6. dana, odnosno do stadijuma blastociste.